RTS-a i čekamo da nas brzo ovo gostimo na Beogradskoj hronici. I ako niste znali, mi smo ove godine izabrani da predstavljamo Srbiju na dečjoj Euroviziji, a to povodom toga su nas pozvali ovde i na ovom kanalu ćete moći da vidite šta. Pa moći ćete da vidite kako se mi pripremamo, moći ćete da vidite naše nastupe. Gostovanje po televiziji, evo baš sutra idemo i na radio, to će biti zanimljivo. To ćete isto vidjeti. Probe pevanja, plesa, kostime i tamo ćemo vam snimati kad budemo došli i bit će zanimljivo. I da, ovo su uglavnom vlogovi, tako da se zna. I snimat ćemo vam također kada budemo stigli u Gruziju. I snimat ćemo vam tamo probe i bit će svake večeri neke žurke i nešto. Da, i bit će mnogo zanimljivo, mi jedva čekamo, znači to je najpoznatiji i najveći festival u Evropi i šire. I da ne dužimo više, sad idemo da vam pokažemo malo studio i da vam snimimo sve. Ajmo! Završili smo sa snimanjem emisije. Samo su nam sad ugasili svetlo, nismo mogli da snimimo. I žurili smo, tako da nismo stigli da vam snimimo nešto. Ali videli ste sad ovako. Oni ne znam, ja sam pitala tatu šta je bilo. Moj dedo je pravio gitare i naravno bio je, ja ne znam, ni meni nije nikad bilo. Cijel svijet je naš, zato i branimo boje Srbije na dečjem Eurosongu. Od srca pozdravljamo slušalce emisije Vreme sporta i razonode. Jej! Tamo smo snimali. Špice i muziku da naletim. Dobro. Kakva trka strašna. Da, evo ga, pusti ga u Elementre danas. Kakva trka, strašna trka. Sad idemo u studio. Ovo ko muzična škola. Bigo, gde si? Dobar Te poznam sa Janom. Dobar dan. Evo, završili smo. Da, sad smo završili s radim, konačno da vam se obratimo, pošto nismo tamo mogli da pričamo. Bilo je jako zanimljivo, meni je prvi put da snimam na radiju. Također, obima nam je prvi put i bilo jako zanimljivo. Proveli su nas kroz neke studije, kroz studije gde se snima uživo. I završili smo konačno sa snimanjima svim za danas i sutra. I sad idemo na neku probu kod Lejle za pevanje i onda idemo u Novi Sad. I javit ćemo vas onda. Ćao! Ulazi malo prije neka žena i kaže: dobroveče, može jedan ručak za dvoje. A sad je, koliko je sad sati? Pola 3. Dobroveče, može jedan ručak za dvoje. Sad idemo na probu pevanja, odnosno nećemo pevati, vidjet ćete šta ćemo raditi i sad ćemo neki završiti. Znači, sad nam kreću probe, ovo nam je prva proba sa Eurosong. I da, malo mi se sviđa ova taksavica. Ona se... Hello. Uglavnom, stigli smo na probu i sada ćemo da radimo neke tehničke stvari, mene malo zapsano, zato prozvako, a nema veze. I sada ćemo da dišemo i da. Ćao! I završili smo sa probom, to bi bilo to. Sad idemo u Novi Sad i eto, videli ste radio, studio. I to bi bilo to za ovaj vlog, prvi video. Gotovo! Lajkajte ovaj video, komentarišite ga i subscribeujte se na naš kanal. Ćao!